Ljudi, kao što možete da vidite, 3 sata je ujutru, pola 4. I kao što možete da vidite takođe, Bladinub mi je poslao poruku koja glasi: Srv je u igri. Odmah moramo da vidimo šta se to dešava. A pre toga, ko se nije subscribe-ovao i ko još nije lajkovao video, nek to odmah uradi, a mi idemo odmah na video. I evo nas u Stumble Guysu i kao što možete da vidite, sada ja nemam ni jedan, onako, nemam ni jedan otključan skin koji nisam imao do sada. Kao u prošloj epizodi, sada je Krampus zaključan. Što znači da neće da nas muči sada dok igramo, verovatno, možda sad on još uvek spava, ko zna, možda sprema poklone. Ajde mi da, ovdje imam ovog pingvina koji u jednoj verziji koju mi je Bladinub poslao baš uklet. Tako da vidjet ću nekako da prebacim to ovdje pa da imam i tog pingvina tamo i da mogu da igram sa njim. Ali sad ajde da izaberemo neki skin, ajde ovog Mr. Invisible-a i kako je rekao Bladinub, taj crv je u igri, ajde mi da igramo, da ga pronađemo. Šta bre, samo 6 igrača? Zašto 6 igrača, 6 od 6? Ne razumijem zašto samo tako malo igrača, ali nema veze, poslije ćemo da idemo tamo create game i ono da napravimo našu igru. Ice i Heights, okej, ne verujem da će ovdje da bude taj crv, pošto je ovdje kao hladno valjda i neće da bude taj crv. Pojma nemam, ajde mi da se malo zagrejemo i da igramo ovaj Stumble Guys da pobedimo. Lele, kako sam skočio ovdje, ovo je nevjerovatno. Ajde, polako, polako. Za sad smo prvi, ovo će da bude baš lagano. I onako ih je samo 6. I ajde ovdje da klizamo, opa. Okej, to je to. I sad ćemo da se kvalifikujemo. Opa, nećemo odmah. A samo 3 mogu da se kvalifikuju, okej. Nego, gdje su ovi drugi igrači? Eno ga, tamo jedan. O, stiže jedan. Da gledam ja malo bolje, možda se pojavi negdje onaj crv, nema ga nigde. Idemo mi da se kvalifikujemo, to je to. Gotova je runda, idemo mi na sljedeću mapu. Laser Tracer. I mi smo sada jedan na jedan, što znači da kogod pobedi, pobedio je igru. Tako da ovaj, šta bre, qualified? Zašto qualified? Aha, znači niko nije ni igrao sada, okej. Odmah smo išli u zadnju igru, okej. E, ovdje ja mislim da će se pojavi negdje taj crv. Ništa mi nije rekao ni Bladinub da gdje će da se pojavi. Verovatno trebamo samo da igramo, da čekamo i da vidimo da li će da se pojavi uopšte. Da li će taj Bladinub haker da ga uopšte stvori u Stumble Guysu. Mada čisto sumljam. Ali do sada nas Bladinub nikad nije lagao. Tako da moramo da gledamo pažljivo jer će sigurno negdje da se pojavi taj crv. Ne znam nija šta je, ne znam nija kako izgleda. Ali zajedno ćemo da ga vidimo pa ćemo da vidimo kako izgleda. Okej, ajde, ne znam gdje je onaj igrač iza mene, nemam pojma gdje je. Eno ga tamo. Ne ste vidjeli? Kao da sam ga vidio na sekundu, ali bre, to je igrač, eno ga tamo. Eno ga tamo. Ju, što je zgličovalo? Šta? Ne, idem brzo ja da se kvalifikujem, molim. Kako je taj crv u ovoj igri, jel to neki skriveni skin? Ma ne bre, to je Guy Hacker prizvao, jel da? Dobro, video sam nešto, ali sem toga, ne znam da li je to bio igrač ili taj crv. Morat ćemo da odigramo mi još neke partije da vidimo zasigurno da li je to crv ili ne. Ali mi ovdje imamo free, da, otvorit ćemo sad. E, imamo i tamo neki free skin, sad ćemo da vidimo koji je to besplatan skin. Samo da otključamo. Šta ćemo da otključamo? Common, a, jedan token, okej, nema veze. Okej, a još jedan da zavrtimo. A ne bre, nemamo ništa free. Samo je ovo bilo free, okej, nema veze. I da li ćemo da dobijemo nešto dobro? Da li ćemo da dobijemo 10 gemova? Moglo i bolje, ali nema veze. Jel mi imamo ovdje nešto? Nemamo ništa, apsolutno, okej. E, možemo da otvorimo ovdje jedan spin, ajde da ga otvorimo. Možda dobijemo, ne znam, crva, možda postoji neki crv u igri, odakle znam. Uglej, za malo legendari, za malo legendari, ali smo dobili kralja kog nemamo. Za divno čudo njega nemamo, okej. Ništa, ajde da ponovo zaigramo, da vidimo da li možemo opet da vidimo tog crva. Malo pre mi se valjda učinio, valjda vi ćete svejedno bolje da vidite na videu, tako da reći ćete mi da li je to bio pravi crv ili je samo bio onaj igrač. Ali mi idemo sada u normalnu igru, spin go round. Ajde vidimo, lele, ovdje su sad svi igrači, tako da... Šta bre, qualified jedan, samo jedan može da pobedi, šta se dešava bre s ovim Stumble Guysom? O, ne, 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 nema šanse ja da pobedim ovo. Ovdje će samo jedan da se kvalifikuje, zašto? Jao, i onaj crni tamo čovjek će da se kvalifikuje. O ne.
opa, preskoči, ne, padni, molim te, padni. Jao, za malo da padne, nije pao. Nema šanse, gotovo, to je to, on će da se kvalifikuje. Jao, moguće, pa zašto samo jedan može da se kvalifikuje? Gleda. Jao, gotovo je. Okej, svejedno, nigde nismo ni videli ovog crva. Ništa onda, idemo u još jednu igru i da vidimo da li ćemo tamo tog crva da pronađemo uopšte. Ako je to uopšte moguće. Pošto nešto mi se čini da nije moguće. Ajde, custom game i ići ćemo tako random, sve i create. Ali nećemo sa botovima, nego valjda sa pravim ljudima možemo tako da igramo. Super, block dash, prva igra. Ajde da pređemo ovo i da idemo u sljedeću mapu. Pošto ne verujem da će ovdje da bude negde taj crv. Ali naravno da ću ja odmah da padnem i da budem eliminisan, jel moguće ovo? Šta se desilo, ja ne znam, okej. Nema veze, ajde ponovo da napravimo ovu partiju. Ajde, jungle roll, nadam se da sad neće da se desi isto kao malo pre, da odmah budem eliminisan. Ajde mi da sad malo... ovdje možda čak i može da se pojavi taj crv. Idemo brzo da stignemo do cilja i da sedimo tamo i da čekamo. Možda se nešto pojavi zapravo kada gledamo malo bolje. Jer ovo je ipak kao džungla, kao močvara neka. I baš zato ja mislim da će ovdje da bude veća šansa da se pojavi onaj crv o kome Bloody Noob non stop, u stvari ne priča non stop, nego mi je samo rekao da će da bude u igri. Tako da, ajde mi da stignemo do ovog finiša i da malo čekamo i da razgledamo oko ove mape. Da vidimo da li možemo nešto da primetimo. Okej, stigli smo ovdje. Idemo ovdje gore. Da, može gore. To je to. Sada imamo pogled na celu mapu, samo što sam ja pao. Ovako, imamo pogled na celu mapu, ali ja nigde ne vidim onog crva. Igrači polako dolaze, ne, nigde ga nisam vidio. Ništa, ajde mi da se kvalifikujemo, pa ćemo da ga vidimo valjda u drugoj mapi, ne znamo. Baš sam mislio da ćemo ovdje da ga vidimo, ali ga nema nigde. Lele, Hot Wheels Hustle, ovdje će Krampus da se pojavi možda. Pošto znam da će... Da se na ovoj mapi pojavljuje Krampus, sad ne znam da li će opet da se pojavi, ali valjda neće, možda će čak i ovdje da se pojavi onaj crv, mada ne verujem, ako se pojavi taj crv ja ću samo autom da ga pregazim. Ajde skoči, to je to, idemo sad na ove platforme, ovi rade onu moju taktiku, ipak nije moja nego je već neko drugi smislio. Okej, idemo u zelenu ovu tubu ili šta li je već, opa. Pa, lele, kako smo brzi sada. Duh vozi auto, vidite vi ovo. Okej, lele, ne mogu ni da vozim, dobro. Dobre, gledajte kako ovaj vozi na traške. Šta se dešava sa njim, nemam pojma. Idemo naopako, lele. Lele, ona je pao tamo izgleda. Okej, sad ove rampe da nas ne udare, dobro je i... nigde ga nismo vidjeli. Nigde nismo vidjeli ovog crva. Tako da, lele, ne, za malo ovdje, između zuba da mu prođemo, to je to. Idemo da se kvalifikujemo, kvalifikovali smo se, idemo u zadnju mapu. Floor Flip je zadnja mapa i ajde mi sada pokušamo da se kvalifikujemo i da vidimo da li ćemo da vidimo tog crva. Ako ne, preostaje nam da jedino sami budemo na jednoj mapi i onda da ga čekamo. Što ću da uradim naravno ako se sad ne pojavi taj crv. Mada... nešto mi se čini da neće ni da se pojavi. Već ga dugo tražim, već ga dugo čekam, ali njega uopšte nigde ne. Tako da ajde da vidimo da li će sad ovdje pri kraju možda da se pojavi. Gde su ostali igrači? Tu su, dobro je. Mislio sam da ih je pojao crv. Okej, i to je to. Šta je crv? Lele, šta je to bilo? I to bio taj crv? Odakle je on došao iz zemlje? Čekaj, mora ovdje da bude neki njegov trag. Čekaj, neka, prvo ću da se kvalifikujem. Jaoj, to je bio on. To je bilo, da, definitivno je to bio on. Ovo nemoguće da je ovako normalno u Stumble Guysu. Lele, koliko je jeziv. Znate šta, sada idemo u party, custom game i stavit ćemo da smo mi jedini igrač. Ne znam na kojoj mapi, stvarno ne znam, clear all, ajde na nekoj, ajde na jungle roll, ja mislim da će tu da se pojavi, siguran sam u to. Create, i ajde sada da zaigramo sami na toj mapi, taman malo da istražimo i da vidimo da li
će nam se pojavi taj crv ili šta li je već taj demonski crv, ne znam ni ja šta je to. Evo nas u jungle rolu i sada ne moramo nigde da žurimo, već možemo samo ovako da razgledamo malo, da vidimo da li će negde da se pojavi. Možda tamo, ja mislim da će se pojavi jer vidite kako je zelenilo tamo, vjerovatno možda se pojavi. Jel sam ga ja video sada upravo, čekaj. Idemo brzo do tamo jer kao da sam video nešto. Mi možemo ovdje da hodamo, gledajte ovo. Ovdje sam ga negdje video, ovdje sigurno ima neka rupa. A taj crv će sigurno iz džungla da dođe, gledaj. Nema ovdje nijedana rupa. Okej, ovdje ne možemo ništa. Ovdje ne možemo da se popnemo. Našao sam tu rupu. Našao sam tu rupu, jel ste vidjeli kako sam propao? To je rupa od tog crva. Moram opet da idem do te rupe da vidim šta se nalazi tamo. Zašto sam se samo respawnovao? Zašto nisam upao u tu rupu? Brate, našao sam odakle je došao taj crv. Ili ga je haker tu stvorio ili je on sam došao iz ove rupe ovde. Ovde je ta rupa definitivno. Malo pre sam tu skočio i upao. Čekaj, opet da probam. Jel tu negde, jel da? O, šta je ovo?